Ja bih samo da pozdravim sve one koji su došli i oni koji nisu došli. I da me pozdravim Raju i da mu kaže da je mnogo zgodan i lep. To, srećo. Otvore maskembal. Pusti mi dosta više, mi si mislim. Svima se lijepo. Dođu. Radnik je pomalo, aj do seljaka, mene nije baš stalo. Posle pobede je dobio resor u vladi, sada ja naređujem. Ko će šta da radi, nema više gladi, klima uređe me hladi. Pored stare kuće, nova se gradi. Imam službeni auto i ličnu šofera. Imam jače obezbeđenje i od Tonija Blaira. Sada to puste puši, pijem samo viskozu. Svakog dana kokainom, puca se po nosu. Ministarska bodelja, ima značenje jasno. Zato preko veze rodbinu zapošljava lako jaki poslovi ljudima. Usluge vrši, ili puca da baš to zakon ja krši. Jedni me vole, drugi nazivaju skokom. Treći finansiraju, pozdrav što slobod tako ode mi skuliću. Mnogi da želju, ali ne mogu dok me mi je sraslo za fotelju. Pa to, ne? To, Daki, uuuu! Hahahaha!